A ovo je Bugar. A ko je Jeep ili? Ma bre, Fiat. Vegi dole. Ja gledam reku da li nisi seo negdje. Brate, daj može da je to. Stalno podmorio. Ali ništa mu nije bio, još je gledao samo na radio. Pa joj, briga. Gdje bi išao od polane, skoro cijela ekipa izmenila. Ti nešto govori, pa gdje si rekao da ne? Vidjet ćemo to.
Ej, levo, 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 levo
Деве неќе тебе да сликувате бе. Јо де камера па не те сликувам. На кој ти лови зови? Да знам те гледам. Priznaj gol, Pinto. Pa jedan ti.
moja pomoć. Ne baš tačno, ali... Ali može tu igra i tako ne izgleda. Može. Dobro, pot. Se druje. 7-8 sigurno. Ne može da zostaje. Bra. Nosi u auto. Drago. Tu je. Samo za malo.
Sedemo negde već. Thank you.
Idem posle za Niš. Čekaj, posle, kada će budeš? Šta? Posle. Ne, samo da, to nije do mene. Važno petak, ne znam. Sledeći petak, a? Ajde, ne znam, ne znam. Pa šta nije šujem? Kad? Čujemo. Ajde, ćemo zajedno. A ja, možda nije mala. Pa, brate, rano. Ti si kao nešto petak, ajde. Ti si kao nešto petak, ajde. Ma ne smiješ ništa nego poslije minuta. Ne, ne, ne. Ajde, hoću. Hoću još neko, mi će se spane za džave da idem. Dok se obuđe kruška. A koliko može smetiti? 400. Kobila? Nije, to je još jednom. Ama ima, bra, hoću li vidjeti. Ovo ti djora, hoće zvika, vjerojatno hoće. Ajde, a... A u desu ti kreće? U desu kreće? Hajde ti bi vam pogledali. A što ideš tamo? A što imamo bilo? Kupi je vrata. Vlada. Gdje sunca? Ajde ovo. Kupi je vrata. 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 Evo Ivo. Skupili čalet. Da, da upljubo me. Ne jebem ti sve. Trgo da kupili čalet. Kupi je vrata. Ja kažem, vidi sam petak. Kveri se vrata, neće da imam prevod. Kaže, ne, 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 ti nađi prvi brzovi samo. Rekao, dobro. Mi se krenete da gojila da zamenimo Verišu, sa Vinice. Zato što, umjesto Verišu da ide neko... Grada, da, grada da ide da vozi. I Veriša da se na ulicu. Zove mene. Ja rekao, to ne znam, neka Veriša, ne znam. Kaži, daj mi žekljim broj. Kao sam. Zvao Dušanu. Zvao Dušanu. Mene zvao. Dobre. Ja sam pošao da je gdje si. Ja sam nemao minke. Pa nije, neko ti nije pio. E, ja ubio se rakiju, popio 10 rakija. Neko pi, Veriša. Neko pi, nije pio ništa. Pa vozio, nije tamo. Ali bre, ovaj Veriša, 10 puta mi kaže, mora da mi krenemo zbog zaklina. Rekom, dobro. Mora krenemo pola 8, mora krenemo zbog zaklina. Rekom, dobro, već krenemo. I na kraju on, ne znam, da mnogo ubio krivo. I ceo put pričao kako on mogao da stane, a nije za dobro postao. Ja ne znam da li, zaklina se da ubio. Ko? Tuj. Koliko li ste uzeli, tamo nije? Jel uzem kini? Ma joke, nije. A, nije, nije. Gledaj, kako se brk sme. Nije. A ono, kod Dunav, bre, ima bre sve. Ali mi smo sedili na večeru, ne? Ha? Koji? Išao svoj, išao mlade na večer. Daleko vam bilo. I mi poslije u Zajčarsku, spratimo. Mi igramo s nekim Zajčarsku sa Tomičom. I spratimo Zajčar sa Vesuljom Tomiću, pošto smo se referirali Lajtor uglavnom. Evo, kaže, momci, neću da vas prošli, ono kao puno to rakiju, čekam da dođe na Lajtor. I to je to. Šta dime? Šta u tijelu mu pa ima rakiju? Kresa, kresa, nešto je stvarno čao, ja sam potao. Kako je bilo džava? Ne, to meni nije. Kako je bilo džava para tamo. Što se tajno?
Znaš šta je meni gleda uče? A ve, meni uveče rekli, ideš za Poljevac, voziš, uzmatiš gledan zajedče. Može sve. Voziš, pošto ovi nemaju... Nemaju... Pa nema, auto za film. Auto. Ideš ti, jel, oči? Oči. Ujutru ja se spremam da imam da kupim dvoje voda. Ne, ti ideš na Jovnića, auto, tvoje auto će da ideš na Jovnića. A sad, pre dva meseca tata si mu još ne dao auto. A si ti luda da što je on bio nego... Ma dobro, bilo ko je da dobija bolji igru Crvene ime nego... Ne, pa čovek bre, imaš utakmicu da. Pa imam, nije problema, ono što mi radi, idem ja, ne znam šta radi. Samo da da. Da ti bio da. Da je, a? Ne mogu ti. Ali veriš, kažem, idem ugovor, da kada sklapam, ja nisam video, ja ne znam. Šta mi kaže? Pa znam da kao ugovor između Srbije, Srbije šume i Jelašnicu. Gde? U Boljevac. Gde, moram ja da gledam tamo, ja ovdje. Pio, daj telefon da zove Zanjša. Ne, daj telefon da zove Zanjša. Evo, kažem, veriš da nas subota nema, sve što mene rade. Ne, čoveka tu moram se vidim, da ima tu, ha, lažem, a mi su budu. Čovjek iz Srbije šum. Ako je zbabe, on više nije u mesnom zajedniku. Ne, ne. Nije bez završavane su? Nije. Promenjen. A nije više? Pa što ti je? Ljudi glupi su upravo njega, majke. Pa kao sam, on samo priča, priča, ali nije mi dobro. Ideš to, da li pričali bi Riška, te obijem njega nešto, ne znam što. Zato što on bavade ono malo nikad. Au, gledaj, nije pa ušto. Koje je dole tebe? Ne, ja znam. Ja sam. Tu je. Kako šansa. Neću da bi. Ja gledaj, neko nisam da bi. Prvo lik. Prvo lik. Oni se natrpaju ti. Ono su udelje ovdje manutri, mi su sigurni i kolege. Pa svi to pričaju. Ali ne, ne, svi mi kaže ovaj čovjek. Kaže, ja to sam ne kaže, nemam. Dobre. Da, od Dobre. Iz Pirota. Znam i to, gore u Pirot mi ljudi pričali. Pa šta su mi oni pričali gore? Ja za onim ljudi iz Pirota. A znaš što sad mene sad? Ja imam pare on uzeo. Jocić dao, Jocić dobro uzeo. Dao i to su stvore. Ima mora, da ran. To mi kaže da nije Jocić. A ko za ste? Lažete bre. Zovni ga. Lažete. Možda da zove, imamo za sebe. Odmah ću kuzeo. Jeste vidjeli Govraču? Da, već tamo nije Govraču. Jocić, ja sam dobro, ja sam Fjotića bio Jocić, nije glup. Što ste mislili da Jocića bez čuva? Da, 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 Moga zvezda.
Zadnji tamo u samom šapu. Zadnji čovjek.
Aj, sad on se gleda, dolazi na ovo. Pa ne sam rezultat, ne znam. Samo da si gleda. Samo gleda ovak, pa pomrdaju. Kaj, a pa ti dobro će se kaže, pa pobediš on nije. Gdje on nije? Ne pio se, ja? Pa već čovjek kad ono kapadu i udavi ga, sad ga ne znam. A, bilo ovo. Ne znam, ne znam. Dovaj, kada će pio. Sad ću opet, ako ne bih dela da dođe. On iz neopovjeda. Pa koliko preko? Tole pola sad si mi dobio. Pa dam se drugo što je vremena. Višu mi, ja bih ne više gledaš. Znaš, gledaj. Ako znam koliko su mi uzeli. To se ide. Ajde pomoćnici, ajde to mi ću išli dati. A, ne znam što. Pa dobro ću imati. Veli pobliže ovdje, mi... Preko, za svakom. Ovako, jedan dan, idemo ovakim. Sad imamo deo, za jezer. I on govori. I mi pobrimo prijatno. Faro, vi skupo da prijatno. Ja pošelim u tobu, kaže, oni dođu. Kaže, Petrano, ćao, brado. U selo, nisim kovo. Ja ne bih ga se dešao. Se vidimo. Svaku nedelju kuću, kaže, najbolje spojeno. Zovem, obu si. A. Da. A to vi ste znali? Da, Belčo. Da. Ovo igraju. Kako da li go prije?
Tebe Garcia, bre, delegator, ne moj da lažeš ljudi. Ti si živ. Garcia, izvijalo. Pričaš nešto ljudi. Ja sam svašta sam mislio, ali živ si. Dobro je, dobro je. Dobro je, svaka ti čast. Ko lažeš djeca tu? To moja djeca. Mogu da i lažem, mogu da radim što hoću. Mare, noć, ne mogu te slušati. Šta ti kaže, Kume, šta ti kaže? Kume, šta ti kaže? Evo, Vega, Vega. Vega. Ti drugo kad ćeš. Ti sad kao, sad ne. Jao. Pritisni. Baseball! Bravo! Kako on je u tijelu?
Pa ovo bre. A da dobro što te kada. Dobro. Hoće se da. Da li dobro malo. Bunto. Ja si na zapadu da vas. Zapadu da vas. Ja mali prezentacija. Ja ne znam ko je. Glavni je za rat. Počela je. Trgovi. On delegira. Igrao malo. Malo malo. Kažu, ali petica Vadaševa igra u piču, a? 18 godina. Ej, 18! Imaš to ove, da ga, evo ga. To je drugi dio. Ovo je 19. Ko je? Ne, nije. Nije, nije. Ne, ti brešaš za klanje vode. Ja ti pričam o šesticama, promo si sito. Aba to je šestica, to je šestnaestica, kako ja vidim. Ma, da. Da, da. Da, da. Ja gledam šesticu. Ne, da nije promo. Pa, da. Pantalone nosi šestica. Šestnaestica. Šestnaestica za pantalone. Gdje pantalone je kako? Ne, ne. Ne. Dobro, ali... Ajde, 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 Samo pešku, kad samo vasi samo pešku, on je gore.
I sad, brato, ako je crno, ima da kažeš belo, ima belo da bude. Jesi vidjel sa gledom? John, kad je John. Jel tiže nogu? Mogu da tiže nogu, je John. Pa kakav John, bre, nogu tiže, teču mu glavu tkira. Ne ba, kada bre? Ajde, ne, ne, ne. Ne, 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 ti, pa kaži ko. Niko? Onaj što ono uvrit stava si pao Da, boje, ko skišu malo i sneg. Da, da. Utorak, utorak, ej, draže, utorak. Ne sutra. Doba mi je, zlata mi je. Znam priješće. Ali u suštini najbolje ti reče. Ovo je imao dva gula. Dobla. Da, da. Ovo je... Mogu dva ne padnu. Dva, da. Ono dvojko se mi je. Ovo je rješenje ima, dražavu, za sve. Ne boj me na mesto, da mojim daješ uđu. Da, ali moj tu šanse da. Ne, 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 ne,
Nema drško, a? Evo je drška kod mene. Kod cara nema. Kod tebe kuće? A? Sad ti daju gol. Ne znam da se ovako mi nada se ja ga imam. To se to. Isto, ovako ja ga dobro da ide. Ma gdje ti ide moj da ideš gol? Ja znam da kako se ide na to. Dobro, ali ne znam se pregoditi. Ma da, ne, tu je to isto i tu važi iz za tebe. A isto pri ne pronađi se u toj rečeni. Evo. Ali već izgubite na mešu utakmicu. Ste ludi ve. Ja mavi u auto. Da na mešu ne bi. Ne treba mi popaj puštaju mo. Jolić, vi ste izgubili na mešu utakmicu. Jesi, popaj je jedno. Ja. A? Sad igra Jovan. Udi Slatina protiv. Ma dobro to. Ja ovo vidim. Ovo je poslednje kolo sa nama. Pa bio sam prošle godine predstavnik kluba dole. Statut je bio. Pobio se ja trgovište. Da. Ne, sad bilo dole. Trebalo da... Kako su i razbili dole? Dole smo odigrali dole.
Vrnjak je vratio na dogovorenu utakmicu je Vlasu pobedio. Pitamo i najavu trgovku. Pa prošle godine. Ja se sklanjao da to uvijek. Bilo je da ne god. Hvala. Bilo je da ne god 25 metra. Hvala. Ti čistiš kartoni? Jolić. Čistiš kartoni? Ne čistim kartoni, nego posle idemo, idemo se dati, ja moram da idem. I tamo je god sutra, idemo da ja moram sati. Mislim, ne mogu raditi kati. Prošle godine za lagaše dole trebalo da ima jedin. Pa ništa. Ovo sam treba trebati. Mi smo mogli, mi smo ovo izvinite, ovo ono. Gde ću uzeti? Gde ste? Mam sve. Gde ste? Rabi. Ovo je lagra desno. A vidi malo mene, vidi malo. Ajde. Mi se zabavimo po pivozu. A muška savez je da redi da pivozu. Gdje bi imamo poti savez? Pa ja znam da ne možete poti savez, ali neki. Gdje si dobro da remo? Dobro da remo će loži. Nema to. Sad će ga za mene odmah. Lužica možda, ali ima lužica. Za mene godin. Ma lužica, lužica ima ekipu, nema. Bolje od ozora ima od podrema. Ove ti ubiju, tamo ti izbori taj gol. Može ti bolje ovo da spakle, to što je zapravo. Nekon dobro što je zapravo. To sad ješa se, da? Ovdje tri put bolje nego nas. Da, tri put bolje. Znači to ova desna strana ovdje. Znači se tu po desnu stranu. Ajde. Ovo je bilo ovo bejra. Ovo je bilo ovo bejra. On branio, branio i igrao. Krilo igrao. Brz, cender su tima sve ima. A me, pa nume goja, ne. Kuj me? To ga nema. Ao! Dobro, Kalio se novo. Dobro, ne. Kako je ovo Danilo igrač? Da, pa što bi brzi u nas. Znamo je. Brz me, ej. Brz, mnogo brz. Nema završnog. Ti juče je. Ajde, Danilo! Danilo! A maki ga najbolje, zem, Joris. Pa ne, nisam bio tu. Kupu, nisam bio tu. Što je loko? Pa je bio. Ne znam, gdje te nešto, da bude loko. Ao! Pa čuo sam, ali nisam bio. Pa ne znam, kako vidim se svi. Evo ga. Sad će biti. Čuli? Da, da te pohvalo te u... Da, gotovo. U Ivaru, ne znam se vidimo. Vidiš lepa ti, ne znam koliri, uzio to da zbira. Pa evo te izaći sa politikom. Pa znači da sa politikom možeš pojeći sa kubanci bolje što mi je. Vidiš samo dječaci da pa što. Vidiš kako je gledan. Ajde, jedan klub da ne pati. Plati Grljak, plati Grljak, plati Grljak. Daj, pogledaj. Tri ekipi ti bi plati, koji je Tigri. Samo da se je siko, je siko, ali pati, nisi sad ti ovo. Ti rekao sam se nije vrlo, ne znam. Digri, da ovo još te psuju vređu, da se znači, bez drago. Jao, glavni sira, a ova nije... Pa nije digo, ja nisam vidio digo. Ovaj podijel. Ovaj, ovako samo da samo popio. Ovo je
opa, opa. Ajde, ste na ovo. Da, da, čo? Pa. A ti faul, bre! Da, da, da. Nije! Ej, komšika, kad ćemo ovo? Udajmo pizze sa drugoj ovo. Pa ne znam, ja ne mogu nigde nađu, nema drugi se ne mogu nađu. Ne mogu pa nemoj, ne mogu pa nemoj, ne mogu pa nemoj, ne mogu pa nemoj, pišu me. Na poru. Nisam će pijemo opet, sad ćemo. Se vidimo, nemoj, nemoj, nemoj. Da vi već ju pišu. Ne imam stekno bilo. Ne imam bija. Ajde, već ćemo. Ali kupaj smo davali nego žena, pa da skače po njega. Sama ljudi te rekordi. Opasno ti. Ovo deca li? Kolmon. Sita. Sudiju, belo moj. On brani za ljudi. Ovo je prošlo. To ne znam, pa bilo ga znam. Kum ga zna ja? Ovo. Главне овде на за каже. Може има неко воља. Не знам, гледам на тој. Tu je popa. On je igrao kod njegove sastave.
5-0 za ovih. Statire pa 3 gola pa 5 pa 3 da. Ko? Misliš? To možda i nije. Ma ne, ne, možda i nije. Ovo je zadnja utakmica, možda s njima kombinovati. A tamo bio, tamo bi i bili, ako im to treba zapisati. Sigurno. A ti možda biti gore, nemoj. Gledaj, mogu proti se tudi. Gdje se ja znamo da zelo mi. Gdje se ja Ovaj pogodi nema sad za stvari, nema. Kurac me nešto, da je da je bio po taj Dobro pogledajmo. Mislim, prošle godine smo dali 3 boda za ovo, oni me zajebali plus. I samo da se piše. Da ne bi skoro nije mogo bude peti, ja ne bi se skrilo. Pa sad ti da ga pljuvao. I mislim da ga skoro bi pio ponovno. Mogu početi raditi. Ali opet tu će ne oba sad. To može, ali ne smije. Ne znam, nije dobro, ok. A jedin da ga... A učin da ga ga ga... Pa tu bio ovaj već kada glavno. On kad nam tu ne bi uvijek izgledo. Pa izbolio je. Pa svuda nas ono stalo. On kad je drugi ne uvijek. U soku valjno nas stalo. Ne znam, da ću pocijeniti na to, ali ne znam kako ću pocijeniti na to.
Ja sam radio preko ovoga. Ne radi. Kod Markoni. Ne, pa da radi ti oj. Ne radi. Ne te. A ja. U novu kuću ne radi. Ono da ti polje na sjeve ima. Nema gdje kod glavu ima. To pa voda ima. E pa, mnogo se su gleda. Nema, nije mnogo nema. Moja sam teo dira. Nego nije telo da dođe. Glavno ima posao to. Znam gdje moj kućar. Da bude kod Markoni, ono komšije. Pa jedan, ja znam. Opet na razliku. A jedan će ti dao mu kakani ili nema moj. Na ono pomoću. Ne, na pomoću, vam, no na kuću. Na glavnu. Gore na ovoj. Ajde! Neko ti ne graži, baš ti nam papu zmaga. Mođu da idem, nije problem. Nije problem te to zmaga. Idem, ali idem. Samo za prošli dosi. Hahahaha. Miško, ako dađe neku da njega žabe, za Miško. Miško, u bajke žabe. A da ne učestaš, a da najveš neku da živeš, to pa ima kogok. A da tebe žabe. I to možda istuziraš, i pre seći, i posle seći se istuziraš. Ono je rekao iz Kipa. Nema nigde. Nema nigde. Kada u teološku stanem će rekao dođe. Kada u teološku stanem će uvatiš za ruku i vesu. Ja bi jao, ja bi jao. Ajde, da nas. Ja nisam. Hvala. Vlado, Partizan ako ne treba da dobije, on se kladi na njega. Ti umre za Partizana. I sad nerealno, on se ima kladi na njega. Ma ne može. Mala, ljubi treći. Na tri trezu vodi. Trezu jedan jedan. Koga je Surčani? Mlada Surčani igra. Jedan jedan? Gubili s jedan. A? Gubili s jedan ovo. Pa ti pobedite. Pa ako da deš da? Pa, ok. Ako ne, ne. Pobedite. Ha? Pobedite. Vidite. Namešte. Kad se tebi sve namešteno, samo muvo se što. Namešte, ti moči je namešteno. Jolim kaže za Nikola se namešteno. Ja namešteno. A nije za Nikola ovamo. Sve namešteno, da ti to je namestanje. Ispadni ti da si namešteno, sediš kore nije. A ga stio. Ha, budi račun. Pa zoveš da ideš s tjebe.
A brzi kao i skor. Korner, korner. I zašto? Jolić, gdje malo skrenu? Pa, takav... Te ga vidiš kao figuru ili nešta. Dobro. Ali, sad malo kao se... Pa popravio se kada ja. Gdje se gledio i Mozart i Junina među? Ti ste igli u Mozarta tamo. Pa kamo ga vidiš? Mozart ne... Malo nezgodno na stranu dola, gdje ti bliže Mozarta. Gdje ti ideš, pod Karlovilko? U taj, a? Ono je isti gdje. Ako pogodiš, pogodiš. Razlika mala. A, reći, sport Olimp drugi, a Olimpo se izbaz. Ili jedan, dva, pa znam. Dva, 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 dva. Dobile parama se zove. Ostale, sajga, viši! Hvala! Jer bi bila velika kvota. Da. Koji bili... Koji bili... Koji bili... Dali vodi ima zinu i staje skolan. Pa, ti da... Ne pobe. Otira na kao. Idi Marko. Daj mu. Dajte, tere desam tamo. Košira ga mnogo, će pregre. To se vidio prvi minuta. Inčko, Kempe, Dule, Aleksa, Jota, Sim, Zaba, Papsi, Jota, ovaj drugi, Nikolić i sad. Sad se vidio da pozna. Ovo je moja sajba, brena. Boba na glavu ljuči. Veljko?
Pa i... ne znam zbog posebe. A Ivković? Ivković po Nišu. Ne znam. Sve je stabilan, malo želim mesto. Da, bre, nije dugo igra futbol. Dobro, on vidiš da zna futbol da igra, ali ne zna... Gde treba se postaviti kad treba. Da bi utak... Ne, pa treba. Dugo nije igrao, znači. Igrao tamo po nešto... Ovo je Pivoćanac, Pivoćanac ovde na pet. I istuci ga, u 90 minuta dve izbore. Znači, djecu ako pušiš, pušti malo da nije. Pa to, pa je. No to bi se među krizu. A to ne se da ljuti. I u pravu je. Gajmo. A ovo ne znači gdje se. Pivoćanac, pogledaj ko je ovo gerilo. Idemo za kuću. Idemo za ovo, ovaj kreze, ja idem. Ovo je samo što nam ne stira kraja pa da onda pije. Tako ste na. A ovo ti se i oca nije bilo. Pa znam, znam. Ovo ti se oca, ali to nisu. A moj oca me bož dobro igra skuđa. Možda je moja. Treba da pušta i ono što mu odgovara i da poiga i da... A dobro be, on ovdje je protiv ovaj dobar sedam i da li go lepo pobio. Ma može li te nego, da, 18 godina ima, ali ovaj ga ne spustio. Evo, može malo, mala minutaža. Kada? Bolje da igri u kuru. Ne, gdje se ukrivilo kad počne? Pa i meni bi, da, ne. To se bava ne. To što mu neće neko igra počne. A ne, to nije... Sad će nikom pa će... To ni neće. To jebam. Mislim, ne znam sad ali. To neće. Zeba li to? I oca zeba, on je zato rekao da neće tu dalje. I oca neka... Pričavac. I oca neka kaže probaj. Kada to bilo? A ima već, dva mjeseca. Pa ne neku utakmicu. A, ali ne kaže tu dalje. Kaže probaj. Ne, ne. On misle koji ima 18 godine da će da... Ne. Ja da puca i oca s noge ima ne ubije sve. Bilo li neki drugar, znači, pita drugar? Da. Bilo se to se. Ma da već, nije gdje mi se, ne znam, će on došli prije rao i nema ga. Ne znam da igra. Nema mesta. Pa ima mesta koje treba, ali nema. Nema ga nigde, nema ga od drugog pologa, ne znam gde. A, više vjerojatno se nisi da sam, nema vremena. Pa malo treba proba još malo. Ja slažem da treba proba. Ne, ali oca ide svaki trvi. Da bi oca bre voli bre. Pa pa ovo se ljudi, neki koji nema treninga, ono vam... Još te zebao u 90 minuta. Za minut dva, da će dođe lopta od mene. Ovo sad je tako nigde 18 godina teče. Razumeš? Znam to je to. Prvo zna da igra futbol, nije niti da ga pusti da neće. Da, da ti bil da... Znaš ti? Pa sve životno. Kao dete. I trenira i teretanu i trenira i kickboks. Pa znam bre, on pet treninga ne. Trebao bi da bude spreman, ali je putin većara se neče da žeti. Nije spreman, prvo problem od igrao, ali druga nije spreman. Ti utasni, ali... Pa ne znam. Mislim da sam mu kajem, onak on nije spreman, ali ne bim bi ga koji je spreman. Kad bi rekao za tebe, ja bih morao da nešto bar. Ti najviš metak je žlutak. Najviš metak. Ne, pa ti samo da trči ne. Ne, ne, ima i onča, nema i onča igra. Ogreši, podom mora se pogreši. Učinak ima nešto igra. Ali treba najdje još jednoga. Tako. A onda najde koji ima 18 godine u onoj koji trenira i koji ima snaga. A on nije bi ga... Gaš je iskusan od Jota. Bolji. Nije bi ga njegovo... Da tu treba da bude u rezervu da pomogne koliko može. Da se ubaci u drugo. Pa ja sam ovaj... Ili da odigra prvo pa drugo. I drugo po vreme, drugo po vreme pa duđe sveže. Pa da, pa on tu ušao i drugo odigrao, igramo ti na centrijavu. To prvo pa mislim da ne bi ostali po visi. Da, dobro, dobro. Drugo ne. Da, ne, ja se tu za zašto. Dobro, dobro. Da, da. Već kustvo, drugo po vreme. Već kustvo, ali tako.
ili da ga stavi na kuku, pa drugo ga pusti ili prvo, a drugo da ga stavi. Pa da mu nađe neko drugo mesto da ne budu konkurencija. Pa ne može drugo, ko će doći u zadnji vezu bilo. To je možda peko da ga ovdje baje. Dobro, može, ali to treba... Gafe ga godine za sve. Ciao, ciao.